и подожди, мне особо финансами рейт YouTube трек реакцию на meme competition iz Sunđer Boba. Znate sigurno jedna je Planktonova referenca gde piše, gde govori "You'll never catch me up, not till I shift into maximum overdrive" i dosta mi ima ovaj napravljen. Tako da ćemo samo pogledamo ovaj video i neki od ovih videa ovde. Tako da ajmo, gledamo ovo. Ne smo se snijemo. Samo puška. To ću poslije. Dobro, to mi je dobro. Ali, aj brate, kako jako izleteo. Tako da imam tri života, jedan mi je otišao, tako da je samo dva. Brate, ovo su ja najjači mi moj. Ovo rečenica se ne proganja, brate. Not till I shift into maximum overdrive. Da, rečenica se ne proganja. Proganja. Njih se ne smije obajdu. Nemo i anime! Oh my god! Ovo će se pospiditi. A najče su stane i dva filmova u jedan. Pisi. Ništa mogu. To mora da je bolilo. Jo, šta ćeš? Šta ćeš sada napraviš s Pugom? 100% će... spoiler. 100% će da neka bomba da... 100% će da se naleti neki auto i samo BAM da ga izleti na mapi. 100% će se to desiti. Wow! Ovo ste sve. Malo je mutna slika, ne može se dobro vidi. Ja znam temi. Još samo pišemo, još samo jedno živje. Ja ovim se živjet, znamo smo ću udari u most. Ovaj čenic će mi proganjit. Jao. Uuuu, to mora da je bolilo. Thanks for that in you. Okej. Znači, eto ga, znači, eto vama, noti leši, ne. Eto vam Nautila shift into maximum overdrive. Ajde vidimo šta je ovo. O, ne znam što će se desiti. Spoiler! Desit će se da će nam leti 100% neki avion nenormalno velikom brzinom ili motor ili auto. 100% neko tako vozilo. Šta ste vam rekao za vozilo? Znao sam. Znao sam. Nisam očekivao da će tako glupo da ispadne. Okej, ovo već nije mim. No, ti daš shift into maximum overdrive. Ajde vidim ovo. Ajde vidim da li je ovo mim. Not when I shift into maximum overdrive. I knew I should have gotten the turbo. Nisam gledao ovu Sunđer Bob. Nisam to htio da kliknem. Samo jedna stvar. Nisam gledao ovu Sunđer Bob epizodu. Mislio sam da imam nekakav meme. Tako da nisam očekivao da će ovako nekako da izgleda.
Nju je zrštio ovaj klip, ono su uživali, vidimo vas u sljedeći klip. Ćao, pišite mi komentari koji biste želi htjeli da vidite meme competition, pošto mi se bi želao da napravim onaj nani meme. Ili stomaj točno je špaget. I vidimo sljedeći epizod.